Evo nas na 21. turniru Streetball. Počeli smo prošlog četvrtka, bilo je loše vreme, odložili za ovo, evo danas nas poslužio lepo vreme prvi dan, a možemo da kažemo da su tribine dosta popunjene. Pre svega dobar dan vama lično i svima koji prate InfoM. Vaš doprinos je kad je Streetball već toliko merljiv da je to nešto neverovatno. Pa ništa, u prošlog četvrtka kad smo počeli, ono 12 do 14, pa je počela kiša, tu smo bili sad nešto pred kraja, evo sada je trenutno se igraju dve dobre kategorije od 14 do 16, ne, od 12 do 14, 14 do 16 i večera završavamo sa polufinalnim borbama. A sutra idemo sa ovom, da kažem, jednom ekstra grupom ovih igrača od 16 do 19 sutra od 17 časova i 30 minuta. Ono što nismo stigli da kažemo prošli put, na 21. streetball imamo 62 tima koji se takmiče u 9 uzrasnih kategorija od 12 do 14, 14 do 16, 16 do 19, 19 do 35, preko 35 devojčice do 16 i preko 16. Očekujemo takmičara u šutiranju trojku u dve kategorije negde oko 60 takmičara. Znači, možemo da kažemo da imamo negde oko 260 takmičara u svim uzrasnim kategorijama za ovu godinu. Zadovoljan sam, očekujemo sutra i narednih dana mnogo lepše vreme, videli ste sami da su tribine popunjene. Idemo dalje. Evo da kažemo da će sutra biti zvanično i otvaranje, u kom terminu? Jeste, sutra je u 18 časova zvanično otvaranje. Takmičen će otvoriti predsednik gradske opštine i član veća zadužen za sport. Nama će biti čast da oni to otvore i to je nešto što se očekuje sa posebnim interesovanjem. Ove godine posebno imamo i, da kažemo, donatore, Jafa, stari znanac. Tu je u ovom trenutku i Win-Win sa dva televizora. Imamo tu još dosta. Tigar se pojavio, onda Oganj koji nam je još prošle godine uradio za streetball, za šutiranje trojke, nešto što niko u Srbiji verovatno nema. Pa nema, pa taj naš makretički pul radi fenomenalno. To su Ana i Jelena. One su napravile zimus, kako se zove, našu promociju. Videli ste da nas prati Ministarstvo za sport. Svakoga ko uđe u naš tim, naš marketički tim će ga i predstaviti. Ovih dana ćemo sve koje ste i pomenuli da lično ovako u jednom lepom razgovoru. Zaboravili smo Mirčića, svi pobednici će dobiti ručne satove. Tako je, ručne satove, 30 ručnih satova. To je njegova lična donacija i to je nešto što već prevazilazi neke okvire koje su, kako se zove, takve kakve jesu. Veoma pošten pristup same braće Mirčić prema ovom takmičenju koje mi izuzetno cenimo i poštujemo. Naravno i njegovu donaciju. Kažemo samo još da nas posluži sutra vreme i da ovo bude prepuno kao što je, evo i danas snimali smo to, sve to puno tribine, mnogi ljudi stoje. Pa dobro, ušli smo u proceduru. Da ne obećavamo, imali ste prilike da čujete na konferenciji za štampu šta je obećao predsednik gradske opštine. Naravno, nemamo razloga da, za mene je to bilo i iznenađenje. Ja stvarno nisam znao do tog momenta, tog predsednik nije rekao da ćemo da uđemo u plan i program za, kako se zove, za te tribine, i to je nešto za mene nešto neverovatno. Ja bih iskoristio priliku da se njemu lično, članu veća za sport i svima koji rade u gradskoj opštini. To je za nas jedno otvaranje. Zašto otvaranje? Otvaranje jedne nove dimenzije takmičenja. To smo pričali više puta, ali ajte da ne pričamo dok prvo ovo ne uradim. Hvala. Hvala vama.